Destri, dobrodošli u drugu epizodu, ako možemo da nazovemo PvP. Evo vidite, ovo je neki kao Sky PvP, evo pišu ovdje. Sky PvP. Idemo da ubijemo ovog lika. Dođe vamo liča. Dođe vamo. Jo. Ok, idemo ponovo. Idemo da dođemo ovom sa leđa, ohoho. Ti sekira ne mač. I ja ću da ti će me kupiš. Bravo. Ovo je Ash. Ti PvP, brate, šta ja uzimam Ash? Da... No. Džip... Ko fail. Koji fail, čovječ. Ponovo. Vam mogu frame dropa. Cheat. PvP. Dobro. Na ivicu sam stao. Sad ću da to ubijem. Pa makar. Ok, idemo. Idemo da dođe. Ovdje, neko. Dođe vam. Dođi vamo, dođi. Ne, ništa. Ne možemo ni da uzmem. Ne. PvP. Ne mogu da verujem, čovječe. Uzmi svoj kit. Neću da padam, dobro. Idemo, rokaj. Ne. Zašto se meni to dešava? Bukvalno pa, ne vidi se tu. Na drvo. Ajmo tebi doći s leđa. Da te pobijem, kozec. Dođi vam. Ne možeš se skupiti. Ne možeš. Ubio sam te parke, ne možeš. Ne važi se ono, ja sam prije njega ubio, to ne može. Mislim, ubio me ono, ja sam njega ubio. Diamond Sword. Idemo doći sa leđa, a da nas ne provali. Yes. Ubij. A daj, neki tim sigurno bio. Nismo mu ništa. Šta, ne znaš da se nalaziš, pa ja ću ja ti pojasnim. Hoćeš ja ti pojasnim. Hoćeš ja. Mogu ovaj pod ljudi mogu frame dropa, mogu ima igrača. Tako. Ne mogu da verujem. Mindplex je napravio 10 kg. What the fuck, šta? Idemo ovdje.
Lol, šta ti meni? Gdje ćeš? Uskoro kupim headset, kako se isto kaže to. On se slušalica na mikro. Kaže se headset. Dođi. Uff. Pokušaj me putem. Lol. Ajde, crkni. Ne. Zašto se meni uvijek ovo dešava? Koliko mi para? Da kupim dinarski. Para. Lol. Nestala mi glava. Idemo još ovaj posljednji put. Ajde još. Zađemo da napravimo haos neki. Lol. Ajmo još jedan put. Idemo. Jump. Idemo. A zašto? Ovo više neće nikad. Koji zaberam i kada ubiješ jednog, drugi ti dođe sljedeći. A vidite, Mineplex, vidite šta mi radi. Da pojedemo u Lubanicu, kad nikad nisam ni jedan put. Ajmo još jedan put i da završava epizodu. Onda ćemo za kraj još jedan put i... Idemo 3, 2, 1, jump. Ok, to je to za ovaj epizodu. Ako vam se svidio klip, naravno lajkujte ga, šerujte, subscribeujte. Pokušat ću da... opet fail, čovjek ne bude. Pokušat ću da instaliramo u FIFA World, pa možemo i to da igramo. Tako da, hvala što sam gledali klip, ako se svidio, lajkujte, subscribeujte kao što sam rekao. I do tada budite pozdravi. Ćao!